Ja sam Maldox. Danas radimo reakciju na pjesmu Drama. Znači, pjesma je bukvalno drama. Znači, kao što vidite te tu propale youtubere, oni su isprozivali mnogo bolje youtubere od sebe. Pa da vidimo koga su on to isprozivali. Clickbait, ladno, samo 2 miliona. Samo treći u trendingu. Šta ćemo da radimo? Naravno da ima samo 2 miliona kad je pjesma shit. Isto kao i ova. Lepo sam rekao, bre, grad i smaramo ljude. Trebalo je bolje se obučemo. Trebalo je nekog da isproziva. Evo, ova dva dijela su bila namenjena za Čodu, to jeste taj dio da, to jest Dule je isprozivao Čodu, a zatim je i taj lik, nemam pojma kojem, je isprozivao isto Čodu po pomoću outfita. Trebalo bolje da se obučemo, to ono koliko košta tvoj outfit. I to je to. Trebalo je više. Trebalo da isprozivamo nekako, to je bilo za Balku Praceta. Znači, kao što ste vidjeli, Čofi i taj drugi lik, nebitni su mi imena. To su, znači, najbolji otroci. Mi smo ih zvati propali otroci. Uskoro rent na kanalu. Na njih. Se gasiramo, ljudi. Reakcije, treba da snimamo reakcije. Ajde da Reakcije, to je za Balku Praceta. kopiramo druge youtubere, to uvijek dobro prođe. Treba je gas, realno je trebalo da iznamo. Reakcija na reakciju na reakciju. Kako je glupo ovako Valska. To je za kad su Baka Prase i Čoda radili reakciju na reakciju. Ali to je ono bi bilo zabavno, svi smo to gledali. Tišina! Čekaj. Ja ko sam musliman, znam to da je to iz Isusove večere, pa ću otići kod svog druga, pa ću da snimim tu sliku kod njega. Ortak sa svima, ni jednog ortaka stvarno ne poznaje. Dete sam kneza, bez pitanja snimam i ne znam kad ostaje. Samo smaram. Ovo je još jedan dio za Čodu. Znači, Dule je isprozivao Čodu Max. Znači, Dule, mogao si mu fino, kulturno reći, a ne tako, kako da kažem, ispoći pičkica tu, ali totalno. Znači, smaram ljude, Čoda ne smara ljude, znači. Tegu, tanca, vi, ranja. Nepoznate ljude, smaram do svi tanja. Nije me briga kako se osjeća, moja je priča glavna i noseća. Šta ima veze što sve je bez veze. Ovaj dio je za Urketa. Kao znate, Urke na početku izbio ljudima hranu iz ruke. Ljude, menjaću teze. To stvarno nije bilo dobro od... Smaram Balkance, smaram Kineze, postavljam pitanja i hipoteze. To je smaram Kineze, to je od ovoga Kimija. YouTube live. Smarat ću tebe, smarat ću sebe, slučajni prolaznik, smaram tebe. Da li vidiš moje stvari, tebra? Grmim jako do neba. Kada lomim, molim pare brojem, nikog se ne bojim. Sam kao... To je za ovoga, kako se zove, i ponovno još jedan dio za Čoda, kad je Čoda radio koliko košta tvoj outfit. Bekam, u kraju sam najjači, korake preskupe ostavljam. Izračunaj mi outfit, cene zaboravljam. Na meni sve skupo, na tebi sve glupo. Me gledaš, tebi ne dam sedi jedan, niko nije ovdje kao ja. Gucci, Prada i Versace, hejter gleda. Znači liku se bukvalno ništa ne rimuje i samo se dere. Da ne zna šta će, ma može samo da plače. Distrek, brate, distrek, jedva čekam da te vidim kada pisnem. Publika se... Ovaj dio je znači za Balku Praceta, kao što vidimo to je taj kačke, znači kopira Balku Praceta. Kao što vidimo na ruci ima Rolexa, znači ponovo Balku Prace. Taj dio je upućen direkt u vrijeđanju Balku Praceta. Znači rank na otroki izlazi sad za koji dan. Od pritiska goriš, hoćeš da vrisneš, na tebi pravi pare pa žive. Kidam te psihički, hvata te. Vjerojatno se pitate zašto je baš Goldanito, to je kao da Baka Prase napada samo
slabije osobe. Ebra, u svakom slučaju nema ti lega. Tu sam da uništim ti život, kanal ti je avion, ali gde ti je pilot? Pišem dis... Znači, stvarno, pišem distrek, to je ponovno zbog prasta. Znači, bio lik dobar sa Bogom praštom i sve se čudom i sad je isprozivo, znači, maks. Jer hoću da pravim te pare, a dobar je gas, jer od vas pravim budale. Razne novčanice, kao duga biću šaren. Jedino koja je tu budala su ovi u pjesmi. Dok tvoj kanal gledam kako gori kao plamen. Šta će Ali Jenny je maks. sa vama? Samo pravi se galama. Samo lugo jurite, prazne priče nudite. Drama. Stižu mi poruke, neko mi preti. Ali ovaj dio mi se, sviđa mi se čak. Jer ovaj dio nije baš tako da puno uređuju neki... Duksa ugasuje, perje već leti. Poslaću fanove. A znači kako je bilo ono za box match, znači bukvalno su svi za tim box matchom bili ludi, a niko s nikad nije tuko. Na njegov insta dobijam lajkove. Lova je insta, lova je čista, zarada veća no ikad. Ajmo na box match, a nisam se tukao nikad. Znači evo bukvalno ovo malo priču što sam rekao. Pijem batine, lako navuče mi hejt. Samo drama nije fora, sve je klik, bait. Ja mislim da je vjerovatno i ova drama clickbait, ali eto. Opet ću da zaradim na vama. Publika me zove mi ti mama. Mi ti peža, mi Vjerovatno za pcezu psiho ili psiho mama. ti tebra, mi ti glava. Reagujem se na svego. Kad sam došao kod toga vidio sam da je psiho mama, psiho mama, pceza psiho izbacila video gdje je Cone nešto kad su bili vaknati u festu. Pričao da je pjesma Hame počne njoj da počeće njoj, tako nešto. Dana, kažu vidi je ispred A Kovalska, jao, ko ti dane mikrofon? ekrana. Kad komentariše tuđe bez glama, ne moram ništa da uradim sama. Kad komentarišem nastane drama. A sad mi je jasno što samo snima Bravo Star, zato što je očajna. Nastane drama, nastane haos, nestane tema, kontent je čao. Talenta nema ni malo. Ja Tvoj kontent je čao. ću da snimam, ti gledaj budalo. Ti odradiš klik, ja snimam reakcije, gluposti snimam i dnevno izbacujem. Ortak sa svima, svakoga kopiram pa onda... To je bukvalno balkanska YouTube scena, jest kopija strane YouTube scene. I onda što je gore, onda se ti YouTuberi sa Balkana međusobno kopiraju, znači sve jedan copy-paste. Isujem, dete YouTube-a, kopiram i onda pastujem. Hej, da li vidiš moje stvari care, razne novčanice, copy-paste i biću šare. Opet ću da zaradim na vama, publika me zove Cone drama. Stižu mi poruke, neko mi preti. Cone kad kopira perje već leti. Cone kad kopira perje već leti. Cone ti sve fore skida. Cone grm, Cone kida. Jenny i još jedan član propali od troka, znači propali od troci. Ima da propali. To je sve su propali. Šta ćemo sa vama? Drama, samo pravi se galama. Samo lugo jurite, prazne priče nudite. Drama. Znači pjesma je shit. Znači ne znam otkud je milion pregleda. Znači da nije drama ne bi imalo ni pol miliona. Sa vama. Drama, samo pravi se galama. Samo lugo jurite, prazne priče nudite. Drama. To je to, znači sad su, bata na djecu sam bio sad, što ću otići kod kolege, da snimim tu Isusovu večer. Vidimo Dule je tu ko neki Isus, gori je DRAM kao Illuminati,
Kad vidite, on se kofovamo, pogledajte izraz Kovalskinog lica. Znači, kada je znala da joj se sprema reši Kovalsku. Znači, kao što vidimo, pjesma je shit. Znači, to je bilo sve što se tiče ovoga videa. Uskoro, znači, rant na otroke. Kao što vidimo, tu kopiraju Isusovu večeru. Sam došao kod njega. Tako da vam pokažem tu Isusovu večeru. Znači, da se vidite danas.